Tokom čitave godine imamo različita dešavanja. Prošle godine je bila i prvi put promocija platformi Mijenjam se. Anita Marković je to osmislila sa svojim mužem. Imali ste priliku sada sa Samkom da je vidite, a ja bi sada pozvala Anitu da se ovdje meni priključi i da nam kaže par rečenica o svom duhovnom radu i poruku. Hello. Pa izgledala sam brže u svojim manifestacijama nego što sam to uopšte mogla da zamislim. Previše bih bila skromna ako ne bih rekla koliko sam zapravo dirnuta i zahvalna za ovu priliku da stanem ovde ispred vas, velikih učitelja i ljudi koji su spremni da svojom svešću menjaju svet. Ja, da kažem, o sebi ne bih pričala previše kao Aniti, odnosno sebi kao ličnosti, više bih voljela da kažem da je nekako moj put, mogu bi da dođeš da mi držiš ovde energiju, jer ono što zajedno radimo, suprug i ja, je nešto što je nova neka arheologija. Rekla bih da je to fenomenalna stvar, zato što smo prošle godine 11. ovde u multimedijalnoj dvorani, zahvaljujući Semiru, uspeli da održimo svoju prvu, da kažem, pre-launch dešavanje za našu aplikaciju koja se zove Menjam se. To je aplikacija koja je zapravo, ja mislim, možda čak i jedina takvog tipa u regionu, možda čak i u svetu, nemam pojma, neka to drugi odrede, ali je aplikacija koja se tiče svesnog reprogramiranja nesvesnog. Jer mi svi kao jako mali dođemo predprogramirani, naravno i intrauterino, a i nakon rođenja, zahvaljujući, da kažem, našem odnosu sa roditeljima i autoritetima pored kojih mi odrastamo, dođemo sa određenim svesno-nesvesnim blokadama, naravno nisu ni sve blokade, ali je izuzetno važno da dođemo u kontakt sa onim šta nas žulja, šta je ono što je pounutreno, a više nije odraz nas ovde i sada. Dakle, mi kroz neke naše metode koje jesmo učili kroz različite pravce, evo ja mogu da kažem i kao psihoterapeut iz pravca transakcione analize, ali i nekoga koji je završavao nekoliko različitih energetskih tehnika od timeline healinga, theta healinga, soul realignmenta i mnogih nekih drugih, zapravo to je nešto što je bila nama baza, meni lično, i što mi je otvorilo, da kažem, moj kanal da ja mogu da donesem neka nova znanja kroz svoj kanal kako bi se te blokade koje imamo mogle da raskreiraju. I to je nešto što je fenomenalno i smatram da je nešto što je nova duhovna tehnologija koju mi donosimo. I sad ću malo da pustim čoveka nešto da kaže. Hvala. Ja sam duboko ganut prilikom da nešto kažem i... Hvala. Ja sam stvarno duboko ganut prilikom da nešto kažem. Zapravo verujem da je u ovom mom slučaju možda najbolje da vas povedem u 1990. godinu, jer na kraju krajeva vreme je samo rastojanje između dva događaja, tako da je to skok koji ćemo lako napraviti. Ja sam tada bio 18-godišnjak koji se spremao za svetsko juniorsko prvenstvo u šahu i prijemni na Mašinskom fakultetu i verujte mi, nije me baš puno toga interesovalo. U sred bela dana mi se desilo nešto što bi najjednostavnije bilo da opišem kao da sam isključen iz realnosti. Kao da je neko uzeo utikač, isključio ga iz utičnice, odjedan put je realnost prestala da postoji ovako kako mi percipiramo svojim fizičkim čulima. I ja sam trenutno prešao u stanje čiste svesti i telepatski došao u komunikaciju s nečim što je najpribližnije opisati kao božansko prisustvo, znači doživeo sam epifaniju i direktno komunicirao sa izvorom. To je jedno
iskustvo koje je potpuno neponovljivo, a koliko ja mogu da vidim, mnogi od vas su proživjeli nešto slično i samim tim bili u prilici da osete da ovo iskustvo je samo jedan podskup nečeg mnogo čudesnijeg, ali nešto što smo mi napravili kao izbor duše. I ono što se potom desilo jeste da se predamnom, voljom tog izvora s kojim sam komunicirao na nekom, ja ne znam kako bih to ni nazvao, jeziku koji je telepatski, ali zvuči kao neki stari, arhaičan, svima poznat zvonak, gde je to nešto znalo šta sam ja i predstavilo mi je holografsku projekciju nečega što bi najpribližnije izgledalo kao neka, ne znam kako bih vam rekao, fontana, kao onek što su u Italiji, recimo Fontana di Trevi, cveće, voda i mnoštvo zlatnika. To su desetine hiljada. Ja sam bio začuđen jer, kako da vam kažem, to se sve smenjivalo jednom, kako volimo da kažem, ovom iskustvu filmskom brzinom. I poslednje što sam dobio bila telepatska sugestija da priđem i uzmem jedan od tih zlatnika. Zapravo, to je bio moj doživljaj, jer ja sam prišao, uzeo, a zapravo rečeno mi je da su svi ti zlatnici moji. I ja sam bio nazad priključen u realnost. Kao što možete da vidite, ova majica Neil Young, ja sam ljubitelj muzike, ja volim da kažem da sam pre Erika Claptona imao unplugged, jel, bar jedno dve godine. Hoću da kažem, to se sve desilo u odnosu na linearno vreme trenutno, ali je to trajalo u jednom drugom vremenu koje je večno neponovljivo i gde sam ja doživeo da više ništa ne može da bude isto. I dok je meni godinama radna hipoteza bila ono što je samka rekla, da sam ja čudak i da treba da se vešto prikrivam hiperadaptiranošću, po svemu sudeći došlo je vreme da to više nije tako i da mi imamo priliku da zahvaljujući slobodnom kontaktu sa informacijama koje pripadaju jednoj suptilnijoj realnosti, mi možemo da podelimo sa svima i kreiramo jednu novu realnost, kao što smo čuli, jedno zlatno doba, jedno novo doba, i da zapravo nam se pruža prilika da izvršimo jednu integraciju i reviziju ovog iskustva, a jedan od načina je da naš ego, naš saputnik, naše vozilo u ovom iskustvu, dođe, koje je kao naše jedno sidro, u jednu prosvetljeniju poziciju, ne posmatra se ovoj svesti odvojenosti i sagleda da je sa drugim dušama, odnosno nad dušama, ko kreator ovog iskustva, da je sam izabrao jedan podskup događaja kroz koje će proći u jednom delu života, ali da isto tako svojom slobodnom voljom može da izabere da promeni tu matricu ili te matrice, da ko kreira novi zapis i gledano programerskim jezikom, prosto jedan deo koda koji je do tada nečemu služio, s ljubavlju i zahvalnošću, zameni novim delom, prosvetljenim delom koda i nastavi da funkcioniše. Do sada su mnoge tehnike počivale na tome da pružaju, da kažem, neku vrstu instant gratifikacije egu koji je nezadovoljan podskupom scenarija, koje tumači kao stres, ima otpor prema njima, strahove i tako dalje, i da ih uklone iz polja. Kogod se bavio programiranjem zna da nije baš dobra ideja da iz koda koji postoji obrišete 10 linija i da njih ništa ne nasledi. Ono što treba da se desi, da njih nasledi novi kod koji se reintegriše, da jednu potpuno novu strukturu, da kažemo verziju 2.0, na primer, i da nije dovoljno da postoje samo antivirusi, softveri kojima se čisti zloćudni kod, već i da je potrebno u stvari da mi nešto kreiramo, da postoji neka ideja i da mi u stvari fokus naše svesti, koje je zapravo jedino što se pokreće, preusmerimo sa jednog polja kreacije na drugo. Mislim da je to zajednički projekat svih nas, da će biti prilika da o tome svi zajedno pričamo i u periodu koji usledi. S obzirom na to da nam je ovo vreme neplanirano dato, ja vam se od srca zahvaljujem na njemu i molim, znači, da se program dalje nastavi normalnim tokom. Još jednom hvala, ko je zainteresovan, mi ćemo biti tu, jer mi inače u Visoko volimo da dolazimo. Zahvaljujući Sembru imali smo priliku i da imamo prezentaciju ovde. Hvala Evelina na svemu. Divni ste, sve najbolje vam želim. Hvala Semire i hvala Svemire.